Izbori za članove Saveta mesnih zajednica na području naše opštine zakazani su za narednu sredu 28. april. Na 14 biračkih mesta za 68 članova Saveta utrkivaće se 81 kandidat. U Vramnešima na izborne listi su Goran Barlov, Ivan Terzić, Milan Veselić, Boban Radonjić i Slobodan Čamagić. Za članove Saveta u mesnoj zajednici Vrnjačka banja Utrkivaće se Veroljub Đukić, Milica Gogin, Boban Maksić, Ivan Paunović i Bojan Ovoselac. Kandidat za savjet mesne zajednice Vrnjačka banja Lipova je Mladen Perković, dok je na goču Radoslav Bugarinović. Deset kandidata u Vrncima ušlo je u trku za mesto člana Saveta. Života Smiljanić, Ljubudrag Miljković, Miloš Rajković, Milosav Pecić, Dušan Pribaković, Jelena Sreć, Milovan Petrović, Nemanja Miljković, Daniela Protić i Vladimir Vlajić. Na izbornom mestu broj šest, odnosno u Vukušici, kandidati za članove Saveta su Milan Erdoglija, Rajica Bačevac, Milan Tošić, Goran Đorđević i Nenad Pandrac. Zbirna izborna lista u Gračacu broji sedam imena. Goran Đurović-Picko, Dragan Maksić, Mladen Rajičević, Milan Minić, Milan Vlajković, Života Mladenović i Aleksandar Jerinić. U Novom selu 28. aprila meštanima će na izbornoj listi biti ponuđeno osam imena. Dragan Lazarević, Nikola Radulović, Srbislav Đorđević, Nena Dravilić, Rade Vukašinović, Bojan Vukmirović Ivan Lakić i Dejan Durkalić. U Otrocima 5: Radovan Vukomanović, Dragan Drenovac, Dragan Goljeć, Vladimir Joksimović i Predrag Erdoglia. Zbirna izborna lista sa najviše kandidata je u Podunavcima. Ivana Tošić, Dragan Popović, Nemanja Zarić, Ivan Magić, Staneša Gonev, Dragan Crnoglavac, Milovan Golubović, Vladimir Parncert. Slavomir Zareć, Sandra Borović i Veroljub Vasović. Zbirna izborna lista za članove Saveta mesnih zajednica u Rsavcima broji pet predloga. Bojan Čolić, Zoran Bončić, Slavoljub Petrović, Đorđe Đukić i Tomislav Stanisavljević. Dok je u Ruđincima slika drugačija. Sedam imena je na listi Dragan Lazić, Ivan Filipović, Svetlana Lazarević, Vesne Marjanović, Milun Maksimović, Dušan Bogdanović i Saša Milenković. Na izbornom mestu broj 13 u Stanišincima utrkivaće se šest kandidata. Filip Dumanović, Dejan Miodragović, Goran Čomagić, Slavoljub Šerović, Radivoje Dubravac i Jugoslav Dubravac. Na zbirnoj izbornoj listi kandidata za članove Saveta mesne zajednice Štulac našli su se Saša Stojanović, Slaviša Topalović, Nikola Udovičić, Dragan Miladinović i Dejan Mladenović. Zbirna izborna lista objavljena je u službenom listu opštine Vrnjačka Banja. Lista je objavljena i na tablama mesnih zajednica kako bi građani videli za koga mogu da glasaju 28. aprila. Za ove izbore neće se slati pojedinačni pozivi za glasanje. Sva obaveštenja građani mogu da dobiju na oglasnim tablama mesnih zajednica.